Ono što je nama rečeno da će narednih 7 dana biti ključni i u zavisnosti od ponašanja brojki verovatno će biti i nekih drugih mera. Kažem, ovo je sad ispit za sve nas, u zavisnosti od toga koliko poštujemo sve ove mere o kojima sada pričamo, zavisit će i one mere koje će se donositi u bliskoj budućnosti.